Marko, čestitam. Jeste bilo teško. Bilo dosta nervoze, možda nepotrebno, ili je sama igra u nekim trenucima to zahtevala. Na kraju krajeva, u ovakvim utakmicama najvažnije je osvojiti bodove. A sve drugo ćete vi analizirati. Tako, znači ovde ima dosta za analizu, da kažem, sigurno ćemo mi detaljnije da analiziramo nego sada. Krenuli smo furiozno, kako mi to znamo, digli nekih 18 razlike gde smo morali da prelomimo utakmicu u našu korist. Malih 11 poena razlike na poluvremenu, kažem malih, zato što smo mi u to vreme igrom zasluživali da bude ubedljivije, mnogo ubedljivije. I da rešimo utakmicu. Međutim, ovo je košarka, rekli smo da je bolje vas nezgodna ekipa, krenuli su na sve ili na ništa u trećoj četvrtini. Mi smo olako shvatili to nešto poput plane u prvoj četvrtini, to nam se i sad desilo u ovoj, gde posle treba mnogo vremena da se vratimo u igru. 27 poena primljenih, svaku u ovoj divnoj publici je video da smo primili 27 poena, smo imali jedan faul, sigurno mi to znamo najbolje, sigurno je nama najteže kad se igraju ovakve utakmice, međutim pokazali smo karakter u zadnjoj četvrtini, 17-8 za nas, pokazali smo da možemo da igramo odbranu i sigurno je to bio recept za pobedu mnogo, mnogo ranije. Međutim, čestitao bi ekipi Boljevca na fer i korektnoj igri, da poželio bih puno sreću nastavku prvenstva, a nama je da se okrenemo sledećim utakmicama. Dobro, ti si imao problem, Raška imao visoku temperaturu, mali Dimitro je takođe, morao si Raškata pred kraj da uvedeš, ja bih rekao da je njegova mirnoća i Sanalova na kraju da je odlučila. Tako, nisam hteo nikada tražim, nikada nisam tražao alibi, neću ni sada tražim. Rašić je bio pod temperaturom veliki, Dimitri imao stomačni virus, međutim, mi smo sve to zajedničkim mukama, da kažem, preborili. Ovi momci u te tri četvrtine bez Rašića su igrali fenomenalno, digli rezultat, kao što ste rekli, Rašić i Ljuša, dobili smo dodatnu mirnoću u napadu i sigurnost u odbrani, da kažem, pre svega čvrstinu u odbrani sa njegovim ulaskom, tako da smo priveli ovu utakmicu kraj. Sutra je novi dan, važno smo dobili utakmicu, idemo dalje. Tako, sutra je novi dan, mi u ovih 10 dana, ako se ne varam, znači do 12. imamo tri utakmice, nezgodan raspored, u petak odme igramo sa Vrbasom na gostujućem terenu i zbog sajma knjiga 12. februara igramo sa Slogom ovde. Tako da u ovih 10 dana treba sad refrešovati ekipu, trebamo dobro izanalizirati, izvući pouke i da kažem da se spremimo za sledeću utakmicu. Idemo dalje, penjemo se ka vrhu, ali korak idemo, po korak. Idemo, ja sam rekao momcima pre ove utakmice da nam je cilj da gledamo tabelu gore kako izgleda, ovom pobedom ćemo gledati sve više i više, tako da idemo tamo gde nam je mesto. Samo napred.